Gde ste ljudi, šta ima novo, kako je, šta se radi? Danas sam rešio da vam pokažem svoj setup za, snimanje muzike, snimanje videa, malo gaming, tamo vamo. Ništa, upadam u sobicu. Evo nas u mojoj sobici, samo da zatvorim vrata. E sad, pošto je ovo dosta mala soba, ja neću moći sve odjednom da vam prikažem, zato što ne mogu više da zoomiram na kameri, tako da ćemo ići deo po deo. Znači, ajde počnemo od osvetljenja. Ovo je obična LED straka koja mi uglavnom svetli plavo ili ljubičasto. Samo po sebi ne izgleda toliko lepo koliko daje dobar vibe u sobi. Pored nje imamo ovu palmicu. Sad ću ja to na kameri malo da smanjim exposure. Zanimljivo izgleda, daje isto dobar vibe. Malo mi nekad ide u oči, ali nema veze. Still worth it. I posljednja stvar jeste ova neka lampa koja mi stoji tamo nazad upetljana u kablove. To bolje da vam ni ne pokazujem. I ona mi daje taj neki naranđasto, ljubičasto, rozi vibe koji mi se baš dopada. E sad, ajde da pređemo na zidove. Znači, zašto sam ja uopšte u ovoj sobi? Zašto je to drugačije od obične sobe? Drugačije je zbog toga što ovo nisu obični zidovi. Ovo je u suštini kamena vuna koja je izolacioni materijal. Znači, ona služi za upijanje eha i služi za to da ja ne čujem stvari napolje, odnosno u sobi da se ne čuju stvari od spolja i obrnuto. E sad, ova vuna, pošto može biti malo štetna za zdravlje, kako čitam na netu, je prekrivena dvostrukim nekim materijalom, nekim tekstilom, koji također lepo izgleda, a i ima svrhu da me štiti od vune. E sad, kao što čujete u sobi nema eha, jedino možda mali deo koji se odbija od ovog širokog ekrana i od tastature. Ovde u ćošku je ista priča, znači isto kamena vuna, samo je to takozvani base trap. Znači, pošto su ćoškovi, jel te, od dasaka zapravo, tu mi se spajaju dva zida, rešio sam i to da prekrijem izolacionim materijalom, tako i iza su LED lampe. E sad, pošto sto također je ravna površina drvena, stavio sam opet izolacioni panel, isto kao jedan mali zid da sam stavio na sto, kada snimam da mi se ne reflektuje zvuk od stola. I mnogo dobro radi posao. Malo je nepraktično u početku bilo, zato što su mi ruke malo visoko dok sedim, ali je dobra stvar. E sad, dosadan deo je gotov, sad ćemo da upalimo ovaj ring light koji mi služi kao glavno svetlo i da pređemo na opremu koju imam. Ajde, počet ću od mikrofona. Mikrofon koji imam jeste Audio-Technica AT4050. Mnogo dobar mikrofon. Nije onako ništa posebno, znači ne radi ništa sam po sebi odmah u početku, ali kada se stave efekti, kada se završi pesma, zapravo vrlo fino zvuči. Što se tiče cenovnog ranga, mislim da sam ga uzeo za oko 700-800 evra, što je za Srbiju i okolinu dosta puno. Međutim, ja sam imao neke stipendije od studiranja koje sam investirao u sve ovo, inače nemam para. Tako da, kada se uzme u obzir poređenje sa onim pravim profesionalnim mikrofonima koji znaju da koštaju par hiljada, pa čak i do 10.000 evra neki Sonyjevi, ovo je onako medium range, čak možda i budžet mikrofon. Osim mikrofona, imam interfejs Apollo Twin od Universal Audio. E sad, sačuvao sam jedan specijalan moment za vas. O da, ovo inače nije novi interfejs, ali nisam skinuo ovu traku, zato što, eto, teo sam da bude minti. Šta bih rekao o Apollo? Skup je, overrated je, overpriced je, ali dobar je. Znači, da li je vredan para? Nije, košta kod nas oko, ja mislim oko 90.000 dinara da košta kod nas, što je jako puno za naše standarde. Evo, prvo ću krenuti od prednosti. Šta je dobro kod njega? Što možete da ga pojačate jako glasno, znači zvuk u FL-u, ili kada snimate ne morate da pušujete levele too hot da biste čuli bilo šta, zato što sam Apollo može glasno da se pojača. To je jako dobro. Druga dobra stvar jeste kada se uporedi, na primjer, sa Scarlettom. Ovaj interfejs, dosta njih ima, ovo je u suštini staple, što se kaže. Kada se uporedi sa Scarlettom, odmah nakon snimljenog signala, jel te, ne uočava se razlika maltene uopšte. E sad, kada se procesira signal, kada se odradi mix master, onda se čuje razlika i onda Apollo zapravo blista. I još jedna prednost ovog Apollo jeste to što on ima interni procesor i, sad ću vam pokazati, ima ovaj plugin koji se instalira na Comp Console i preko njega možemo dodavati efekte pre nego što signal uđe u FL Studio ili bilo koji DAW. Znači, ja uglavnom kada snimam dodam ovu emulaciju starog preampa koja zvuči jako dobro i tek mi onda signal ulazi u FL Studio. Tako šterim CPU i tako jednostavno emuliram vintage neki sound. Osim ovoga, tu postoji brdo EQ-a, kompresora i tako dalje. Uglavnom se plugini plaćaju, tako da imam samo one osnovne.
To je to što je dobro kod Apola. Ono što je loše u vezi Apola jeste to što mi se jako često prekida, jako često sam od sebe menja drajvere, jako često zna samo da prestane da radi, da se pregreje i onda nakon, 10 minuta ga restartujem pa ponovo radi. Znači ima tako neke tripove. To mi je jedina mana. Inače sam po sebi kakav kvalitet zvuka je perfektno. Ali te neke tehničke stvari su mi dosta iritantne. Kada biste me pitali da li bih uzeo Apollo ako bih vratio vreme, ne. Ostao bih pri ovom Scarlettu. Mnogo dobra stvar, samo se uključi radi. Bez ikakvih komplikacija. Ali da, u suštini Apollo je kao bolje, recimo. To je to. Ajde da pređemo na sluške. Sluške koje trenutno koristim jesu također od audio tehnike. M50X. Jako su dobre za miksovanje, za snimanje. Ono što bih izdvojio kao, prvo prednosti isto, znači daju jako dobar, kako bih rekao, 3D zvuk, onako, neke stvari koje ne možete, koje mislite zapravo i da ne postoji u pesmi, kada stavite ove sluške čujete zapravo, čujete svaki ovo hi-hat koji je tih, koji je panovan, jako dobar space daju, jako fino zvuk u prostoru čujete. Ono što je mana, i također glasne su, znači u kombinaciji sa Apollo mogu, evo, otprilike ih ovoliko puše, mogu bi ih do kraja, što je previše. Znači, uglavnom ovoliko i bude jako glasno. Ono što mi je mana jeste da nemaju toliko jak bas. Znači, kada se uporede sa mojim starim sluškama, samo da ih nađem, sa ovim sluškama, koje preporučujem svakome ko radi bitove, ili podcast, ili bilo šta vezano za muziku na nekom onako, pa čak ne budžet nivou, ovo su dobre i profesionalne sluške, iskreno. Preporučujem ove sluške zapravo, jer imaju jako dobar bas, jako detaljno možete čuti šta se dešava u low endu. Ali pošto ja planiram, i naravno pokvarile su mi se, jedna strana je prestala da mi radi jer sam ih verovatno preglasno pojačao. Pošto planiram uglavnom da radim muziku pesme, cele pesme, mislim da će mi ove sluške više koristiti. To je to što se tiče sluški. Šta bih sledeće reviewovao? Ovo mi je u suštini kućište koje, ukoliko ste ovde da biste se informisali oko opreme za muziku, ništa vam posebno ne znači. Samo bih naglasio da je komp jako bitna stvar. Znači, bitno je da vam ne laguju plugini, bitno je kada snimate da možete da stavite neke efekte odmah, da čujete kako ćete zvučati kasnije. Znači, dobar komp, dobar procesor, nikad nisu na odmet. To je to, ljudi, ja mislim da sam sad sve onako ukratko pokazao. Nadam se da vam se dopalo ovo, da vam je, pa ne znam koliko vam je korisno, zato što u suštini dosta ovih stvari koštaju puno, nisu onako budget friendly, ali eto, čisto da vam pokažem sa čime ja radim i to je to. Vidimo se.